Zdravo, moje ime je Safija i dobrodošli u novi Beauty Bank Theory video. A danas pričamo o show turpin za pete, kao i o samoj nezi mojih stopala, s obzirom da priznajem da su mi stopala, ako ne računamo lice, definitivno najnegovaniji deo tela zbog toga što imam problem sa suvim stopalima, izvinjavam se, imam problem i sa lošim šemom poda i onda sve to utiče da mi pete budu izrazito suve i da zaista moram da ih negujem dosta. Inače, šolovu turpiju sam želela da kupim bukvalno čim je izašla, međutim, onda sam na poklon dobila ovaj masažer. On je dosta glomazan i težak i za njega je postojao dodatak kao turpica, koji je bio zaista fantastičan i pošto je bio veliki, prekrivao je dosta veliku površinu stopala. Međutim, on se istrošio, prosto sama turpija se istrošila, a nisam mogla da kupim samo zamenu, tako da sam onda prestala da ga koristim. Inače, ovo je Manipul. Ja ne znam da li ovo još uvek postoji, s obzirom da sam ja ovo kupila 2011. godine, onda sam dobila. Ali eto, čisto da znate da ukoliko još uvek možete da nađete, da on isto ima turpiju za pete. Međutim, ja sam prošlog oktobra na poklon dobila i ovu šolovu turpiju, zato što svi znaju koliko muku mučim kada su suva stopala u pitanju. Planirala sam da vam ovaj video snimim početkom leta, međutim, zaista sam htela da mu pružim maksimum šansu, jer uopšte nije jeftin proizvod. U pitanju je opet šolova turpija, plava verzija, čini mi se da postoji roze, nisam sigurna da li je bila limitirana i crvena. I ona dolazi u pakovanju sa ovim nastavkom koji je sama turpija, kao i sa nastavkom koji izgleda kao mini četkica i najiskrenije nemam pojma čemu služi. Njena cena je negde između 3,5 i 4 hiljade, mislim da zaista zavisi od prodavnice, međutim možete naći na akciji za manje novce, ali nisu često na akciji. I ono što je super jeste da možete kupiti posle toga samo ovaj nastavak i da zamenite kada vam se ovaj istroši. Moj se još uvijek nije istrošio, iako ga koristim opet aktivno već nekoliko meseci, mislim da još uvijek može da izdrži, međutim verujem da ću vrlo uskoro morati da kupim nastavak. E sad, glavno pitanje za mene jeste bilo da li ovo vredi i da li zaista proizvod koji košta skoro 4000 dinara može da zameni moj ljubljeni i voljeni kamen za pete iz Lilija koji košta 200, možda. I moj najiskreniji odgovor je da nema potrebe da plaćate ovo 4000. Evo zašto. Ova turpija jeste odlična. U smislu da vam zaista skine taj površinski svoj kože, međutim, za ovo je potrebno mnogo vremena. Ja ovu turpiju koristim na suvom stopalima i meni je potrebno negde, pa, ja mislim, minimum 10 do 15 minuta, neka čak i 20, ako preskočim nekoliko dana, kako bih sredila svoja stopala, dok kamen koristim na mokrim stopalima nakon tuširanja svaki dan i bukvalno mi je potrebno, ne znam, 2 minuta, na primjer. Za ove noge, za oba stopala. Tako da sa te strane prvo imamo vreme, cenu sam već spomenula. Druga stvar koju moram da napomenem ovde jeste da ovo morate da koristite ako ne svaki, onda svaki drugi dan. Što onda opet iziskuje to vreme uz redovno korišćenje, zato što koliko god da sam se trudila da zaista izvučem maksimum iz ovoga, ukoliko preskočite dan, dva, tri, stopalo vam se vrate u pređašnje stanje, a najiskrenije ja negde mislim da budu još gore. Postoji legenda koja zaista ne znam da li je istina, ali sam čula od mnogih ljudi da kada odete na pedikir i kada vam skinu žiletom kožu sa stopala, to onda morate samo da radite i prosto vam stopala traže to i neki kažu da im je bila nikad gore nakon toga. Ne znam da li ovo funkcioniše po istom principu, ja nisam imala takav problem kada sam koristila kamen. Inače, kamen sam potpuno prestala da koristim već 3-4 meseca kako bi maksimalno koristila ovo i istestirala i prosto kako bih imala realne utiske, a ne da koristim oba pa da ne znam od čega mi je bolje. Ali ovo je nešto što zaista morate da koristite redovno i da mu kupujete nove turpije i da menjate i da potrošite dosta vremena koristeći ovo. Tako da sa te strane ja zaista ne mogu da preporučim ovo. Moj najiskreniji savjet vam je da kupite kamen za pete i da ga koristite nakon svakog tuširanja. Znači, kad završite sa svim ostalim, uzmite, protrljajte i to je to. Još dve zamerke koje imam vezano za ovo jesu pre svega zvuk koji je meni...
užasan. Inače ima dve brzine i verujte mi da ovo uopšte nije strašno, koliko je strašno kada prislonite uz kožu. Bukvalno imam osjećaj kao da turpijam drvo neko, a ne sopstvena stopala, tako da mi se zvuk ne sviđa. I još jedna stvar koju moram da napomenem jeste da ovo pravi toliku sitnu prašinu koja leti bukvalno na sve strane, da ja ga koristim ili na terasi, i zatvorim vrata od terase da mi slučaju nešto ne uđe u kuću, ili u tuš kabini pre tuširanja, bukvalno uđem i onda na suvo, što opet je vrlo neprirodan položaj i za leđa i ne znam, bar i moja tuš kabina uzena, dok sa kamenom ste u istom tom položaju savijeni prosto, ali završite sve za 2 minuta, za ovo mi je potrebno 20. Tako, mislim, možete vi to naravno da radite i u fotelji, i u ugornoj garnituri, gdje god želite, ali prosto znajte da će da leti na sve strane i ono, kao peškirić ispod vam neće pomoći. Tako da sve u svemu, ja mislim da je ovo jedan proizvod koji pravi dosta nereda, koji ima jako ružan zvuk, koji morate da koristite redovno, koji iziskuje mnogo vremena i koji je velika, velika investicija, ukoliko opet poredimo sa kamerom za pete, koji za moj ukus radi mnogo bolji posao. Poprilično je teška, koristi baterije koje menjate. Klasika kada se potroši, meni traju svih ovih meseci, nisu se potrošile. Ali opet ja imam izrazito problematična stopala, moguće da ukoliko nemate toliko problematična stopala vam ovo može biti nešto što ćete jedan put u nedelju dana koristiti, međutim ukoliko imate suvo stopala onda zaista mislim da će vam ovo oduzeti mnogo vremena, mnogo novca i napraviti mnogo prašine, a opet imate fantastičnu jeftiniju opciju. Što se tiče drugog nastavka ove četkice, kao ona navodno služi za peeling, ja apsolutno ne znam da ovo koristim, nije mi jasno čemu služi, probala sam na prstima, probala sam na nogama, piše da je za peeling nogu, ja ne znam, zaista, uopšte mi nije jasno čemu ovo služi, tako da ne koristim, probala sam i 2-3 puta, čak i moja tetka nedavno kupila isto ovu turpiju i rekla mi je da i ona nema pojma čemu ovo služi. Da, još jedna stvar sam zaboravila da napomenem, a to je da ja ne znam kod nas, zaista nisam videla, međutim čula sam da u inostranstvu postoje turpije koje imaju različite jačine, tako da imate blagu, srednju i jaku. Ja sam naručila tu jaku, ukoliko se nešto promeni, ukoliko vidim da ona zaista radi, ja ću onda vas update-ovati ili spomenuti u nekim favoritima u nekom videu negde, međutim ova najobičnija plava turpija meni zaista nije dovoljna i nisam zadovoljna ovim proizvodom. Obećala sam da ću vam spomenuti još nešto vezano za negu i na samom uputstvu za ovu turpiju piše da prosto taj proces završite nekom kremu koju inače koristite. Ja ne znam koliko sam puta ovo spomenula, ali zaista moram ponovo, u pitanju je veoma zdrava krema za stopala, proizvod koji košta 20 dinara i koji je bolji od svega ostalog što sam probala, uključujući i 3 šolove kreme koje koštaju, ne znam, 800-900 dinara. Od mene apsolutno sve preporuka, možete kupiti samu liliju, sadrži 10% uree i zaista fantastično nego je stopala, tako da nakon turpije zaista je obavezno pranje nogu i nakon toga neka kremica. A još jedna stvar koju zaista želim da napomenem, pre svega za ljude koji možda imaju zadebljanje usled žuljeva, na prstima, petima nema veze i ako mislite da će vam ovo pomoći oko zadebljanja, da, verovatno hoće ponovo uz redovnu upotrebu, međutim ono što možete koristiti kako biste to sprečili jesu silikonski hansaplasti. Ja sam vam njih spomenula, čini mi se, u nekozmetičkim favoritima za 2018. godinu, ja inače ovo koristim godinama, pokazujem vam različite pakovanje zato što najiskrenije ne znam koji mogu da se kupe kod nas, ovi nisu kupljeni kod nas, evo imam i šolove, obećavam da ne hejtujem sve što dolazi od njih, kamen za pete mi je, na primjer, odličan, samo poprilično skup. Ovi hansaplasti su odlični, u pitanju su silikonski hansaplasti koje možete da zalepite i kao prevenciju i kada vam već izaći žulj. Ja sam inače juče bukvalno jedan iskoristila jer sam vrlo inteligentno krenula da obilazim grad u nerazgaženim baletankama, tako da su me nažuljile i samo sam zalepila ovaj jedan hansaplast, uvek ih imam u tašni i bukvalno sam nastavila u tim istim baletankama da šetam i uopšte mi nisu smetale. Tako da eto, ukoliko želite da sprečite ili ukoliko vam ova turpija pomogne da skinete ta zadebljanja koja su se desila usled žuljeva, onda vam je moj savjet da pređete na ove hansaplaste koji su silikonski. Znam da imaju da se kupe kod nas, samo zaista ne znam
kog brenda i mislim da vam oni mogu sprečiti pojavu novih žuljeva i novih zadivljanja. Ja znam da ovo nije bio video koji je onako najlepši, divniji, mi smo pričali o šminkanju i karminima, nego o nečemu što nije baš tako lepo, moram da priznam. Međutim, eto, s obzirom da zaista imam mnogo iskustva sa sređivanjem stopala i prinuđena sam da dosta vodim računa o njima, žela sam da sa vama podelim utiske oko ove turpije. Međutim, zaista vas molim da ukoliko imate drugačije iskustva, pišite mi dole, pišite mi ukoliko ste našli te jače nastavke ovde kod nas, zato što ja zaista želim da ovo uspe, s obzirom da opet košta 4000 dinara i apsolutno ne bih voljela da budu bačene pare, tako da, da, recite mi kako su vaše iskustva, da li vi možda imate manje problematično stopala pa vam se onda ovaj proizvod svideo, a ponovo ukoliko dođem do nekog novog otkrića nakon još, ne znam, 3-4 meseca narednih, ja ću vas onda obavestiti u nekom od videa. Toliko od mene za danas, ja se nadam da vam je ovaj video bio koristan, mi naravno čekamo vaše utiske, a do sledećeg videa vas ljubimo i pozdravljamo. Ćao!